sunset. Bon, le jeu de fait. Il y a même le jeu de fait. Ouais, sur ça, ça va les yeux, je dobro. Pusti me da pričam, hoću da pričam, nemoj da mi govoriš da ću te, neću da ću ti nikak više. Nemoj više da pričaš o drugim ljudima, zabole te šta drugi ljudi misle. Molim te, molim te, molim te, presaberi se u glavi. Ti ljudi su tebi bitni kao ova ovde prašina, ovde, ovo ovde mrva na podu. Ti kapiraš to? Ne dozvoljavaj sebi da te iznerviraju. Da dolaziš u ovako stanje, molim te. Znam, ja isto tako odreagujem u nekoj situaciji.